Kolaciji, bit će prilike da još pričamo o tome. Hajde da započnemo neke nove teme. Zamolio bih Milicu da ustane, koja već stoji. A svi vi ostali možete da sednete, ne znam što stojite. Koga je za... Milice, tvoj i Mensurov odnos je, po svemu sudeći, pa sve gori i gori. Haos i ludilo. Iako pokušavate da zataškate te probleme i da predstavite svima da vi zapravo uživate jedno drugo. Ni najmanje ne pokušavamo. To uopšte tako ne izgleda. Danas je takođe poludela na Mensura i ogovarala se ga čak sa drugim zadrugarkama ispred prodavnice. O čemu se radi? Pa da, kad sam došla s prodavnicom, iznervirala sam zato što ona otišla da spava. Ja sam bila u prodavnici. Ja uvek njega čekam da završi s prodavnicom, to i zna sam koliko god... Rekla si da on poslao tebe tamo napolju da se smrzavaš, a da zna... Rekla sam mu, rekao, on sad spava, jer ja nisam znala da on spava. Da, ja nisam znala da on spava. Uopšte ne znam ko mi je rekao da je Mensur... Ne, neko mi je rekao, pa Mensur je na krevetu, kao Ana je otišla da ga pozove. Ja kao, kako je na krevetu, ja se ovde smrzavam. Ana, nova Ana. Rekla bih da si ti. Ja sam tu rekla, je li moguće da on mene ne čeka kod kapije, kao što ja njega uvek čekam, da li to bilo pola sata, sat ili dva, nije mi problem, nego on po kući kao leži, ajde da trenira, pa i ajde, kao nego on leži, izležava se, još je dolazi, on zaspao, čovek uspavao se. I tu sam se još više iznervirala i onda smo... Nismo imali ni svađu, imali smo neku raspravu, on je otišao na trening, kad se vratio ja sam već zaspala i to je to. Distancu smo imali neku. Jel tebi Mensur suštinski odgovara ovakav kakav je? I od toga što on od tebe potražuje, od toga što on od tebe zahteva, a ti po svemu sudeći iz nekih svojih razloga ili nemogućnosti, to ne možeš da učiniš. Tiše! Odgovara mi. Ali u nekim stvarima preteruje. I to sam i njemu rekla, da mi ne odgovara. Naravno, ja, kad mi ne odgovara nešto, ja i tekako znam da kažem i ne sviđa mi se i sviđa mi se, a kamoli te krupnije stvari što se tiče, eto, na primjer, veze. Ja sam s njim u vezi 3 mjeseca, naravno da mi ne odgovara, ne bi bila s njim, što je logično i tu ne znam o čemu tu može da se priča. Pa dobro, sad tu postoje razne teorije i mogućnosti, znaš. Pa naravno da postoje, ali ja nisam osoba koja bilo šta može da trpi. Stvarno nisam takva, ja ne mogu da trpim ovo. Ti si njemu u više navrata rekla da tebi ne pada na pamet da funkcionišeš na taj način, da živiš tim životom koji on negde iziskuje, od tebe očekuje i zahteva, da ti tako ponašanje kod kuće nikada nisi imala, niti doživela, da ti je ta komunikacija njegova u nekim trenucima verbalno agresivna i tako jaka i to sputavanje, da je to tebi nepoznanica, da je to tebi strano i da ti to nećeš dozvoliti ni njemu, ni nikom drugom. Ali znaš kako, Darko, ja sam postala takva. Kakva? Ja sve više i više ličim nove ljude ovde, što se meni ne sviđa. Ja napolju, na primjer, uopšte nisam takva. Ja napolju drugačije funkcionišem. Ja mislim da pored pojedinih ljudi, kao što su ovi ovde napolju, ne prođem pored njih. Tako da na ovo nisam navikla, ali već, mislim, nisam, sad već i jesam. Sad ne govorimo o ljudima u realitiju. Ali kažem, postala sam ja takva da ću ja, u početku sam ćutala, naravno bila sam takva kakva jesam, sad sve više i više uzvraćam, neću da ćutim. On meni odgovara kao osoba, sve to stoje, ali u nekim stvarima preteruje bez razloga. Znači, nema razloga da... Naprimjer, ljubomoriše previše bez razloga, stvarno. Evo to što sam ja rekla, ne znam, Milan je da je isto bio pretres prošlog ponedjeljka ili sreda. Ja sam baš rekla da pokušamo taj odnos da opustimo. To smo pričali sa Stefanom, da vidimo kako ćemo da funkcionišemo. On ode sam na trening sa Stefanom, ja ostanem ovde, radim nešto. Odmah ću te prekinuti, izvini. Kako, okej, možda ste neke stvarčice korigovali, ajde da vam verujemo. Kažete da se trudite da opustite taj odnos. Kako kad je Mensur pre nekih sat i po vremena rekao, kada smo tumačili ko je kakav u krevetu na osnovu toga kako pleše i kako igra, i neko je pomenuo tebe da ne znaš da plešeš i tako dalje. I Mensur je rekao, ona i tekako zna super da pleše i da igra na žurkama, ali ne sme. Da. Pa rekao si? Rekao sam. Nisam to čuo da si rekao, ali okej. Rekao
ti ćeš posle, ti ćeš posle da pričaš. Kako imamo opuštenu vezu i komunikaciju koju ja kao devojka ne smem da sa drugaricama u klubu, a tu je taj dečko na 2 cm ili 2 metra od mene, a koju ne mogu da igram uz pesmu u provodu. Što sam konkretno mislio? A njemu sve dozvoljeno. Nisam. Sad im mnogo stvari imamo na spisku. Ne smeš da igraš. Ma ko kaže? Pa mislim, on kaže. On može da priča. Ti samo inicijativno sputavaš sebe kada drugi muškarci izlažu za crnim stolom, ti spuštaš glavu dole, gledaš u pod. Pa ne želim. Kada ideš od tačke A do tačke B, ideš ovako. Idem svojim putem, gledam samo ispred sebe i nikome ne zanima sa strane. Ne znam ko je od vas vidio, situacije sa... Nije to na moju inicijativu. Situacije sa Dejanom. Situacije sa Dejanom u pušionici, iako je to posle kroz Mensurovo opravdavanje bilo ha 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 hi hi hi. Šta? Zanimljiva priča, tačno. Gde Mensur je uskočio i nije dozvolio Dejanu da ti zapali cigaretu. To generalno ne dozvolja ni da se sipa piće u mojoj djevojci u flašu čašu. Ali to je neki, kako bih ti rekao, bonton postupak. Bonton kako postupnik, Milica zamoli mene za upaljačku, ali možda da mi upališ, naravno, da mi daš upaljač, naravno. Izvoli, upališ ja, cigaretu i to okay. je to. Ili dozvoliš da ja ne bi, na primjer, dozvolio sebi nikada da zapalim cigaretu nekom tipa, nekoj djevojci pored koje sjedi njen momak. I to onako iz onog, ne kažem da je to neki, neka, ne kažem da je to loša namjera. Nema, ne kažem da je to loša namjera ili da je to bilo šta ružno sa nečije strane, ali prosto ta pozicija, taj stav i ta situacija, samo da, evo, da konkretizam i sješta. A znaš, ali Dejan... Ne dozvolja niti u kafićima. Dejan tada nije bio u fazonu kao, mlada dama, dozvolite mi da upalim cigaretu i tako dalje. Nego Dejan je sedao, vodio svoju politiku, pušio cigaretu, onako imaš upalim, govorimo... Da ti upalim, znaš. Darko, jasno. Ali govorimo o generalno okay. situacijama. Da, i ti si prepričavao kad si izlazio sa devojkama na restoran. Restoran nije bitno i da konobari u baru znaju da kad Mensur dođe sa devojkom, oni ništa, samo stave glasu i to je to. Ja ne dozvoljavam da se meni, da ja ne volim... Ja ne volim kad se tako moje djevojci tako nešto. Ja sam tu da ja omogućim to ukoliko sam prisutan, naravno. Eto. Zašto bi nekao pored mene kao njenog muškarca u tom trenutku koji treba da bude za nju, koji njoj treba da bude džentlmen i u svakom trenutku tu i da naravno muškarac koji ima manire. Ja se, na primjer, vodim tako tim nekim stvarima u tim situacijama. Zašto ne bih ja, naravno, zašto bi to neko drugi radio, naravno pozdravljam profesionalizam, ali prosto osjećam da te neke stvari... A što da te Sandra reši pita za upaljač, da li bi ju samo ovako dao ili bi upalio cigaretu? Prepustio bi ju upaljač. Pa dobro, ti si za Sandru Rešić rekao malo pre. Mezure, ovo sve ima logično se što pričaš i to je tako i treba da bude stani. Ako ali sam ja profesionalac. Ali sad upravo spenuo s teme koje je ovo paljenje cigarete i sipanje vrića. Ali ja sam završio. Poenta je nešto drugo. Nastavljim jasno. Ne, skrećem, samo da na to da se osvrnem. Ne, ja sam rekao da odgovorim i sjedim. Milice, stiče se utisak da je tebi zabranjeno... Stiče se utisak da je tebi zabranjeno da dišeš. Ne, nisam čula to za ples ko je šta dobacio. Ne znam, šta je ovo, šta si ti tu rekao? Ne, nisam, da. Ajde da, završi da dalje. Da. Ja smijem, ja jedino, ne smijem ono... Pričam i dalje. Ja jedino ne smijem stvari koje mi brane mama i tata. I niko više. Znači to što on meni, prvo, on meni ne može ništa da zabrani. Zato što ću, mogu samo da kontriram i namerno, da mu radim što njemu ne ide u priloga ni meni, ni našoj vezi. Tako da nema potrebe bilo šta da mi brani, nema ni razloga da mi bilo šta zabrani. Ponašću se kako mislim... Pa očito da ono u svoj glavi ima neke razloge zbog kojih ti je... Pa dobro, on zabranio neke stvari. Samo to on im u svojoj glavi... Ajde, pitat ću Mensura. Mensure, zbog čega si rekao Milici da bi je stavio u izolaciju sa Čorbom, Dinom i Franom? Da, samo sekund, dobro, ja se tako redovno šalim i zezam je na taj način. Tako što joj kažem. I kako je završila sinoć naša šala, sam razvala na garderobe. E ovako joj kažem, Milice, stavit ću ja tebe pa da vidimo kad ti ja nisam tu kako ćeš da se ponašaš. Ma neću moći da dišem, verovatno. Ja je zezam tako jer ona se loži i pali na svoj... Pa si vidio kako je zezanje sinoć završilo. Aman, ženo, stani da kažem. Da ja razvalim garderobe. Dobro, brate, čekaj da završim. Sestro. Ja sam ozbiljna. Stvarno se radi o tim šalama. To je ponižavajuće. Dobro, ponižavajuće, slažem se, vjerovatno jeste, ali to je moja...
To su moje šale u trenucima kad je bilo koji muškarac u toj situaciji ili bilo koji muškarac tu u trenutku. A ti se šališ uzimajući, pominjući Frana, koji je već bio u priči nekoj sa njom. A jeste, šta ja da radim? I Frana si ti prebacivao Milici. A kada bi se Milica našalila nešto sa tobom na temu, možda Mine Vrbaški ili Maj ili tako dalje, ne bi ti prijalo. Ne. A redovno na... Kako ne radiš za Minu? Mi ne, ona se ne šali, ona bocne, u svađi kaže. Ne, ja samo kažem ako si navikao na odnose koje si imao, izvoli tamo. Dobro, a i on sam pričao treće sezoni ja o svojim odnosima. Ali ja se ne šalim kad ja to kažem. A on bocka namerno da vidi moju reakciju, kao što je sinoć vidio reakciju moju kad sam razvalila. Ama, nagade, nije gotova emisija. Slušamo te. Kad sam razvalila garderober. I šale. Izvoli. Šta bi Milica u toj izolaciji, u toj ekipi, u tom društvu uradila i pokazala? Naravno da ne bi bilo ničega, nego je Darko, radi se o tome... A ti pričaš sad nešto u šta ni sam ne veruješ i nisi siguran. Pa to znam. Dobro, to je već ja onda, znam da on to ne veruje. On je meni koliko puta... To je već moja stvar, Darko. I moje. Ali budi iskren, budi otvoren. A ne kažem da nisam iskren. Sad, tim što ja kada kažem. Bi Sandra Čaprić, da su pravila takva, poslala nju izolaciju sa Čorbom, Franom i Dinom... Dobro. Ti bi ili sa Bilo, ili sa Osmakčićem, ili sa... Dobro, ti bi kampovo, tamo šator bi stavio. Od sa Mateom. I Dino ima godina. Pa sa pola kuće, šta? Pa sa Markom. Ne, sa nekom od njih. Mislim, razumiješ. Ili sa svim likovima koji su joj se ovdje navodili da su eventualno povezivani sa njom. A ovo što čovjeka sad u toj priči, pošto je došlo pred vada. Lupam, on je bio u trenutku tu. I kad... Majke mi, potpuno je nebitno. Radi se o šali, ljudi. Shvatite da se... Pa nije ljudi, ni mene to, povezan, meni to da smeta, znači da me boli, da mi smeta i da me boli ljubavno. I da stvarno ima nešto, ja to ne bi izgovarao i ne bi dovodio u pitanje, nego bi se povuko. Dobro, Fran te boli, pogotovo prebacivo se je tu pre nekoliko nedelja. Da ga boli, Fran, kad si upozoravala, pardon, Frana za pušionicu, za red i tako dalje, pa te čuo Mensur. Vidi, majke mi me niko ne boli. Evo ja ti kažem sad. On je s Franom, stvarno, čak i meni rekao da je Fran jako... Znaš ko, mene ja imam ovdje, može da se dogodi sve i svašta. Iskreno ti kažem, ja sam ovdje iz jednog razloga došao. Ona je ovdje došla u moj život, ja sam pružio ono sve što mogu da je pružim i malo sam se pogubio i ne znam šta više da radim po tom pitanju da bi ona bila onako u potpunosti da kaže wow, happy ili ti srećna ili zadovoljna, onako da kaže sam je sve super, sam je sve potaman. Idemo dalje. Kapiraš? Ne, jeste sve super, ne da nema te bockalice i te provokacije. Dobro, ne djeluje tako baš. Kapiraš? Pa baš zbog toga ne djeluje tako. Dobro. Pojenta je što si ti rekao da bi ti nju namerno stavio tamo. Dobro, to znači da ne veruješ i da bi ti namerno stavio nju u takvu situaciju da ona pokaže svoje pravo lice. I zapravo to se tako tumači da ti dobiješ potvrdu da su tvoje sumnje se obistinile u tom slučaju. Kada bi ti nešto učinila? Navikao je ona nešto drugo, on je navikao na to da njemu rade devojke. Ali džabe, to kod mene nema. To neka mu bude jasno. Mina Vrbaška. Njemu je, ne znam kakav je ono odnos imao, niti me zanima, verovatno su mu sve to devojke. Ajde, molim te. Te ljubomorne scene, on je to navikao da tu ide bam, bam, bam. To kod mene neće. A nisam ja to navikao. Ne, Mensure, neće to kod mene. Ali ja to nisam navikao. Pa navikao si, ja sam čula da si to navikao. Ma, ja nisam, otkud to tebi? Ja nisam navikao. Darko, meni to nikada... Nema ljubomornih scena, ti si navikao. Meni to nikada niko nije uradio. Niti kod mene to tako ide, niti sam ja bio u takvom odnosu. Shvataš? To veze sa vezom nema. Ali ti kažem, šta god... A ti sam inom bio pune poverenja, pun... Šta kako se zove, da nisam s nekim ili teško se razdvajam od osobe koju jako volim. Ma, kakav to bio period, jer imam potrebu da brinem i da pazim o istoj... Ali ako si ti siguran u Milicu... Tačno. Jel si siguran u nju? Ne. Jesam li ja siguran? Evo, pitan ti direktno, da li si siguran, da li imaš poverenje? Otvoreno ti kažem ne. Ne potrebe da te lažem. Onda je siguran u tebe, on bi mogao sa, ne znam ni ja... Pa svako od nas radi slične... Ali da, naravno, Darko, ali svako od nas radi slične i iste, identične stvari. Da prosto partnere naše iz nekih razloga ne puštamo same u tu istu izolaciju, ma kogod bio to od nas. A da li si svestan da ćeš tim svojim stavom... Da lažem sebe, možda. Pa možda da lažeš sebe, možda i da je ugušiš, da. A s druge strane, da nikada nećeš
moći da saznati i steći poverenje u nju i biti siguran. Ej, Milica može da ode na Mars na dva meseca. Zna, bre, nema šanse, ništa neću raditi. Slušaj, Darko, da, razumijem te. Čist primjer su Stefan i Jovana. Da. Dobro, ali druga priča ti je to. Koliko ona poverenja ima i kako na Mars možeš pošaljati dečko ima poverenje u nju? Kao i on u njega. Dobro, mi smo sad nešto drugo. Pa dobro, ali kažem, on uopšte, ali uopšte i govorimo o muško-ženskim odnosima u vezama. Znaš, on ju ne bi smeo da pošao izolaciju na 7 dana koja mu je tu, na 10 metara odavde. Dobro, ali on je takav, ima trauma iz prethodnih sezona. A što ja da ispoštam zbog toga? Molim? Što ja da ispoštam zbog toga? A ko te tera, Milici? Ne, nije rekao, nije rekao. Pa nikome ne tera, ne kažem, ali što on to radi? Okej, ne veraš mi, prećuti, ali pusti da ti dokažem, nemoj da stvaram pritisak zbog toga. I ona, i ti njemu ljubav moraš? Nisi lagala, i Ante, i... Jel ja njemu stvaram takav pritisak, jel ja njemu dođem u oči i kažem mu... Ti si došla, on je došla da sede kod mene tamo. Lažna ljubavi i slično. Po prvi put, tamo, ona je došla ovamo preko puta iz sela, jer ljubomoriš je ne znam nijedan koje devojko. A kako bilo? Da. Dar Milice, ti sebi dopuštaš sav devojki koja je potpuno čista, a ti si ekstremno izbrljena ovde. Ante, ma mene Vladimir boli uvo, ja znam ko sam i šta sam, ja sam svesna ne, toga. Ne, to je poenta, povjerenje. Ja čekaj da završim da bi me razumela. Poenta je povjerenje. Lagala si ga, u oči si ga gledala i lagala. I sad nastupaš iz aspekta osobe koja nikad nije slagala. To ne, to ne može tako. Ja kažem, teško on je. Ima prava da mi ne vjeruje, ali ne i zbog toga da mi stvara pritisak. Evo da pitamo Mensura. Pa onda ne odjebi ga ako ne može. Ja njemu kažem, ti meni pričaš, ti dođeš meni, kažeš mi oči. Malo prema meni. Mensure, zbog čega Milica... Ti meni kažeš, oči da sam ja tvoja lažna devojka, lažna ljuga. Čekaj, čekaj da... Ja zbog čega Milica ne sme da igra na žurkama? Milica smije, Milica igra na žurkama. Kad želi naravno da igra i Darko ima, možete to da vidite svake žurke. Malo je banalno i mislim... To, ja sam se izrazio sada tako. Nikad niste vidjeli nju koja ne igra. Jedino kad se raspravljamo ili kad se posvađamo. To je glupost igram da ne može da igra. Kako, ja, na primjer, ne volim... Ja se opet kažem, ti ne volim prostakluk i to i vulgarnost. Ne volim, dobro, ne volim, okej, neka to bude kako vi kažete. Bolje vi znate nego mi sami, ali nije problem da iznosite vaše mišljenje. I opet ti kažem, Darko, ja ne volim prostakluk i vulgarnost i da to izgleda preprosto. Razumiješ to igranje. Sve volim umjereno i pristojno i fino. Ja sam... Ali svakako ja igram kako pa ja hoću, a ne kako ti ali hoću. Dobro, okej, ja sam to i rekao. Ali ona... ovdje sada govorimo i o pritisku koji Milica htjela, ne htjela osjeća. Znaš, je, naravno. Ona kad kreni iz toaleta ka pušionici, prepostavljam, evo ti mi reci. Ti moraš da, ako ti neko ide u susret, moraš da, već ti unaprijed tri koraka moraš da razmišljaš da li ćeš da digneš pogled, da li ćeš da se nasmeješ, da li će neko nešto ti kaže, kako ćeš da mu odgovoriš. Kada je žurka, pa ti igraš, i sad treba da razmislim da li ću malo da zanjišem boko, malo ne, dublje, više, da se to ne bi protumačilo kao vulgarni ili zavodnički ples. Nema, ne, to što se tiče žurke, igra mi te kako, on je pored mene. Kako će da shvati, ja znam da je on pored mene. Da će mene neko u tom trenutku da pogleda, ne zanima me, on je pored mene. Da će on, kako će ko da shvati, kako će on da shvati, isto me ne zanima, on vidi situaciju, kako će ko da shvati, mene zanima. On je pored mene, on vidi. Ostali ne zanimaju. Ja ću da igram kako ja hoću. Šta nije istina? Evo, došao ću će da igram. Ustani da ste čuo. Zato što je ona danas čekala sa nama ispred radnje i predala je svoj spisak drugoj osobi jer smo se grupisali tako da budeš red što manji. Da bi se ona vratila. A on je onda nju poslao nazad jer on sumnja da će ta osoba koja ona je predala spisak to odraditi na taj način, ali za nju da stoji on da dođe da to odradi, nego je poslao nju pa se ona revnosti. Ne shvataj o čemu se radi uopšte. Nisi ti shvatila. Uopšte ne znaš situaciju, ne poznaješ situaciju koja se izdogađala, ali već se trudi. Ali se trudiš i pozdravljam to, svaka ti čast. Nema veze, neka super. Dobro, devojka je videla situaciju, to je tako doživjela i tako da su. Pa ne, ja sam ti ispred prodavnice pitala zašto mi on došao, ako mu to ne odgovara. Ja sam, da, razumijem. Pa ti nisi svako koji mogu. Ja sam imala mali, ja sam kupovala, nebitno je, dala sam devojci, vratila sam se zato što je spisak bio malo drugačiji. Komplikovana je situacija. Da, komplikovano je bilo i da ne bi se pogrešilo, da ne bi došlo do zablude, bolje da ja... Ali ti je predala spisak, ti si htjela da ona ode, dok i on nije... Da, ne, ali poenta je što Stefan nije htio, da mu Dalila kupuje stvari, a taj spisak i pare su kod nas bile. Da, pare, a Stefan Karić nije htio da mu Dalila kupuje baš sve. I onda sam ja rekao, vrati se, daj Stefanov spisak i pare nekom drugom, neka za njega. Ali znaš kako to ispalo, ona je dala spisak, dala pare, otišla i odjednom se vratila kao, ipak kao ja moram. Stefan, ne, ispalo je kao da si ti tu nešto rekao. Ja sam rekao da ja moram.
slušajte. Ja sam rekla najbolje što... A znaš kako je to ispalo, razumeš, ona došla sva tužna. Evo, kad se već i Ana javila za reči...